Bog nas proslavlja, đavo nas ponižava. Bog nam obećava carstvo Božije, a mi ga zaboravljamo. Đavo nam priprema pakao, a mi ga poštujemo. Carstvo nam obećava Bog, a pakao đavo. Udubimo se za trenutak u svu različitost Božijih i đavoljih zapovesti. Čak i da Bog nije Bog i da đavo nije đavo i da nam Bog nije pripremio carstvo Božije i da nam đavo nije pripremio pakao, zar sama svojstva Božijih i đavoljih zapovesti ne bi bila dovoljna da nas podstaknu da budemo u savezu sa Bogom? Šta zapoveda Bog, a šta đavo? Bog nas čini slavnima, a đavo nas nizvrgava u sramotu. Bog nam daruje veliku nagradu, a đavo nas podvrgava bezbrojnim nevoljama i poniženjima. Bog kaže, naučite se od mene, jer sam krotak i smiren srcem i naći ćete mir dušama svojim. A đavo veli, budi okrutan i surov, gnevljiv i ljutit, budi više zver negoli čovek. Razmislimo, šta je od ovo dvoje duhovno korisnije, šta je blagotvornije? Nije brižniji prema čoveku onaj koji mu daje lakše zapovesti, već onaj koji mu zapoveda ono što je duhovno korisno. I oci crkveni propisuju teške odredbe, baš kao što i gospodari zadaju teške naredbe svojim slugama, ali su upravo zbog toga ovi prvi oci, a ovi drugi gospodari. A oni demoni koji hoće da porobe i da pogube čoveka, zapovedaju mu sve suprotno, to jest ono što je lako. Pouke za svaki dan u godini Svetog Jovana Zlatoustog.